drugari, kako ste nam? Dobrodošli nazad na naš kanal Tina i Leksi. Gde idemo sada? Pa, naravno, Selena mu... Ne baš u park. Sve vreme da Važi kao tamo u farmi kad se šminkala. Šta ćeš da budeš, Aleksija? Ajde. Ajmo. Ajde. Ajde, još vrtiće. Ajde. Hoću, koju ćemo boju? Ćemo plavu. Ajde, uzmi boju. I možeš doneti, da se ne bojiš. Ajde. I bojimo sad, ajde da vidim kako ćeš to da obojiš. Bojiš šargarepicu. Ajde samo da ne obojiš vatu. Polako, ne toliko. Sad imaš dovoljno boje za cijelu šangarepu. Kako si obojela šangarepu? Naša šangarepica je plave boje, jel' tako? Aleksa je malo uzela da prezaloga i... Sad je došao magični mađioničar! Sad ćemo da vidimo koji će trik onda izvede. Ajde, aplauz! Bliže se čini što unutra nema ništa, jel tako? Ali znamo što duhovi su nevidljivi, mi možemo ih vidjeti očima, možemo ih samo osjetiti. Kako možemo da komuniciramo sa nevidljivim umetnikom? Imam još jednu tajnu, gledajte kako to radi. Treba mi za to velika svila. Samo trenutak, to izgleda ovako. Sada čujte muziku. Otvoram kutiju, okrivam našeg duha svilom i zovit ću ga. Polako, možete da vidite, odmah nešto malo sferno ispod crvene svile ide da naš sastav. Čekajte, to je potpuno bezbedna i plašite. Nešto malo sferno ispod crvene svile. Zašetnje na počesu naše predstave i sada čekajte. Onda možete vidjeti ispod crvene svile, idemo na slobodnu šetnju, šetamo ovako i morate leti pored vaše ruke. Možete pokušati da ga uhvatite. Nešto potom šetno ovako, malo ne vidio, ovako loptica. Zatvoriti oči i osmisliti šta želite na ovaj prostor.
Sada otvorite oči i svaki od vas ukusima recite želje ribice. Čekamo i vama važan trenutak. Recimo kažemo ribici Da će se da nam ostvariti želje donese bliske budućnosti, treba dodati važan magični trenutak. Dajemo čokoladu ti donese. jedni Ti si drugima nekad sa propisao. Vi ste zaista hrana publika. Sad ovo. Možemo da dobimo nego malo motri na ovaj Šta da radiš? Zbog toga što sada je vreme za najegzotične životinje naše predstave i još jedan Aha, evo ga zeka izgleda. magični tada. Ovo je Dio. Naravno, Šta je to? to je još pravo emocija. Šok. Dajte, recimo glasno svi zajedno. Čibu! Nadam se da ste vjerovali u magiju, otvoram kutiju, razgledamo to i vidimo... Mi to ne diramo Zeki nosić, važi. Vidi ga tako tijelo. Drži korpe sa obje manje. Dobro, kako možete zadržiti, on ne boli uopšte i ako će biti slika. Okreni se malo. Čekajte sliku, slika bude... Polako, ljubavi. I možemo postupiti, prenesemo jedni drugi. Ne za glavu, a za Bacite svi jedan like i subscribe za Tina i Lexi. Ljubimo vas. Lana